Milice! Molim! Šta to radiš? Igram se! Kako se igraš? Jesi uradila domaći? Jesam! A jesi oprala sudove? Ja sam uradila domaći, jer nemam obavezu onda da perem sudove. Ja mislim da baš imaš obavezu da pereš sudove. A ja mislim da nemam. Mislim da Milica ima pravo da se igra ako je izvršila svoje školske obaveze. Okej, dobro, pravo si. Svako dete ima pravo da se igra kada završi svoje školske obaveze.